Ogmandino, najveći trgovac na svetu. Bilo je zimsko doba i na Maslinovoj gori stezao je mraz. Iz Jerusalima kroz uzanu rascepinu doline Kidron iz hrama, misli se na Solomonov hram, dopirali su mirisi dima, tamjana i sagorelog mesa i njihov vonj mešao se sa terpentinastim zadahom smrdljikavog drveća što je raslo na brdu. Na jednoj čistoj padini malo ispod seoceta Betpag utonuo u dremež logorovao je ogromni karavan Patrosa iz Palmire. Časovi već behu podmakli i čak i trgovčev omiljeni ždrebac već bio prestao da brsti onisko žbunje pistaća, smeštajući se sred meke lovorove ograde. S one strane dugačkog niza utihnulih šatora strukovi debelih konopljenih vlakana obavijali su se oko 4 stara maslinova drveta, tvoreći četvrtasti obor u čija su nedra bila smeštena bezoblična tela kamila i magaradi, međusobno se pribijajući da bi se zagrejala. Sa izuzetkom dvojice stražara koji su krstarili unaokolo oko denjaka s robom, jedino što se u čitavom logoru kretalo bila je jedna visoka senka što se ocrtavala naspram zidova velikog Patrosovog šatora, istkanog od kozije dlake. U samom šatoru Patros je ljutito koračao gore i dole, povremeno namršteno zastajući i tresući glavom prema jednom junoši koji je bojažljivo klečao kraj samog ulaza. I konačno, Patros spusti svoje onemoćelo telo na ćilim protkan zlatnim nitima i pozva mladića da mu se približi. Hafide, uvek sam te držao kao da si mi rod rođeni, i stoga me izbunjuje i uznemiruje tvoj neobičan zahtev. Zar nisi zadovoljan svojim poslom kod mene? Mladić nije dizao oči sa ćilima. Nije to u pitanju, gospodine. Da li su možda naši sve veći karavani učinili da ti tvoj zadatak da se staraš o svim našim životinjama bude pretežak? Ne, gospodine. Pa onda, molim te, ponovi mi svoj zahtev i u svoje reči uključi razloge koji stoje iza tog zahteva. Želja mi je da umjesto običnog kamilara postanem trgovac vašom robom. Želim da budem poput Hadada, Simona, Kaleba i drugih, koji su vaše karavane napustili sa životinjama koje su se jedva kretale pod teretom robe, da bi se potom vratili sa zlatom za vas, ali i za sebe. Želim da se pomerim sa svog niskog životnog položaja. Kao staratelj kamila nisam ništa, ali kao vaš trgovac mogu postići uspeh i steći bogatstvo. Kako možeš znati da će biti tako? Često sam vas slušao da govorite kako nijedan drugi zanat ili zanimanje kao trgovanje ne pruža čoveku toliko mogućnosti da se iz bede uzdigne do velikog bogatstva. Patros stade da potvrdno klima glavom, ali malo razmislivši, nastavi da ispituje mladića. Misliš dakle da bi bio u stanju da postigneš isto ono što su postigli Hadad i ostali? Hafid se pomno zagleda u starca i odgovori. Mnogo sam puta čuo Kaleba kako vam se pritužuje da su ga neprilike omele u boljoj prodaji i mnogo puta sam i vas čuo kako mu pominjete da bi bilo ko, za najkraće vreme, mogao prodati svu robu što je držite u svojim skladištima ukoliko se posveti učenju načela i pravila trgovanja. Ukoliko smatrate da je Kaleb, koga svi smatraju budalom, mogao da izuči ta načela, zbog čega se onda i ja takođe ne bih mogao domoći tih znanja? Ukoliko bi ovladao tim načelima, kakav bi cilj postavio sebi u životu? Hafid je za trenutak oklevao. Često se može čuti širom zemlje da ste vi veliki trgovac. Svet još nigda nije video takvo trgovinsko carstvo koje ste vi sazdali zahvaljujući svom trgovačkom umeću. Želja mi je da postanem i veći od vas, najvećeg trgovca, najbogatiji čovek i najveći trgovac na čitavom svetu. Patros se zavali unazad i stade proučavati mlado tamnoputo lice. Na mladićevoj odeći još je mogao osjetiti zadah životinja, ali momak u svom ponašanju kao da nije ispoljavao ni najmanje smernosti. I šta bi učinio sa svim tim bogatstvom i zastrašujućom moći koja bi, van svake sumnje, išla s njim? Isto ono što i vi. Svojoj porodici obezbedio bih sve najbolje na svetu, dok bih ostatak razdelio nevoljnima i onima u nuždi. Patros odmahnu glavom. Bogatstvo, sine moj, nikada ne treba da ti bude životni cilj. Lepo zboriš, ali to su ipak samo reči. Pravo bogatstvo je u srcu, a ne u kesi s novcem. Hafid međutim nije popuštao. Ali, gospodine, zar vaše bogatstvo nije neizmerno?
Starac se nasmeja tolikoj mladićevoj otvorenosti. Hafide, što se materijalnog blaga tiče, postoji samo jedna razlika između mene i najbednijeg prosjaka ispred Irodove palate. Prosjak ne misli ni o čem drugom doli o svom narednom obroku, dok ja mislim jedino o obedu koji će mi biti poslednji. Ne, sine moj, nemoj težiti samo bogatstvu i ne ulaži svoj trud samo da bi postao bogat. Umesto toga teži sreći. Nastoji da iskazuješ ljubav i da postigneš da ti ljubav uzvraćaju. I što je najvažnije, da stekneš duševni mir i spokojstvo. Hafid, međutim, ni dalje nije popuštao, ali te stvari nije moguće postići bez zlata. Ko može kao siromah živeti u duševnom miru? Kako bilo ko može biti srećan sa praznim stomakom? Kako neko da ispoljava ljubav prema svojoj porodici, ako nije u stanju da je hrani, odeva i pruža je smeštaj? Sami ste jednom rekli da je bogatstvo poželjno ukoliko i druge usrećuje. Zbog čega onda moja želja da budem bogat ne bi bila valjana? Nemaština može biti povlastica, pa čak i način života za nekog iskušenika u pustinji, jer treba samo o sebi da se stara i da teži da udovolji svom Bogu. Ali ja nemaštinu smatram nedostatkom sposobnosti ili nedostatkom ambicija, a ja ne patim ni od jednog ni od drugog. Patro se namršti. Šta je razlog toj tvojoj iznenadnoj provali ambicije? Govoriš o izdržavanju porodice koju još nemaš, ukoliko ne računaš mene koji se stara o tebi još otkako te pošast ostavila bez oca i majke. Ni suncem preplanula koža nije mogla prikriti poplavu rumenila u Hafidovim obrazima. Dok smo logorovali u Hebronu, pre nego što smo stigli ovamo, upoznao sam Kalnehovu kćer. Ona. Aha, istina, napokon izbija na videlo. Ljubava neuzvišeni ideali učinile da se moj mladi kamilar preobrati u borca spremnog da se uhvati u koštac sa svetom. Kalneh je veoma bogat čovek, njegova kćer je jedan običan kamilar. Nikad. Ali njegova kćer je jedan imućan, mladi, zgodan trgovac, pa to je već druga stvar. Vrlo dobro, mladi moj borče, pomoći ću ti da započneš karijeru trgovca. Mladić se spusti na kolena i dograbi kričak Patrosove tunike. O, gospodaru, kako da nađem reči da vam izrazim svoju bezmernu zahvalnost. Patros odstupi korak 2, oslobađajući se Hafidovog stiska. Preporučujem ti da mi se još ne zahvaljuješ. Koliko god da dobiješ od mene, bit će to samo zrnce peska u poređenju sa planinama koje ćeš morati da pomeriš. Hafidova radost kao da namah splasnu i on upita: zar me nećete podučavati načelima i pravilima koje će od mene načiniti velikog trgovca? Ne, neću. Baš kao što ti maženjem nisam dečačke dane učinio lakim i bezbrižnim. Često su mi zamerali zbog toga što sam svog usvojenog sina osudio na život ubogog kamilara, ali sam ja bio ubeđen da će se, ukoliko prava vatra tinja u tebi, na kraju razgoreti i da ćeš, kada se to dogodi, biti čovek baš zbog toga što si godine proveo u mučnom radeništvu. Tvoj večerašnji zahtev učinio me srećnim jer sam ugledao ambiciju kako ti blista u očima i žudnju koja ti obasjava lice. To je dobro i pokazuje da sam te kako valja procenio, ali još ti preostaje da dokažeš da ti reči nisu prazno slovo. Hafid ništa ne odgovori i starac nastavi. Pre svega, moraš dokazati meni, ali što je najvažnije i sebi, da si u stanju da istrpiš život trgovca, jer sudbina koju si za sebe odabrao nije ni malo laka. Istina je, mnogo si me puta čuo kako kažem da je nagrada velika za one koji uspeju, ali nagrada je velika samo zato što mali broj njih uspeva. Mnogi se prepuštaju očajanju i propadanju, ni ne shvatajući da su već u posedu svega što im je potrebno da se domognu velikog bogatstva. Mnogi se opet sa strahom i sumnjama suočavaju sa preprekama što im se nađu na putu, smatrajući ih delom svojih neprijatelja, dok se zapravo radi o prijateljima i pomagačima. Prepreke su neophodne da bi se postigao uspeh, budući da se u trgovanju, kao i u svim pregnućima od važnosti, do pobede dolazi posle brojnih bitaka i niza poraza. Pa ipak svaka bitka i svaki poraz oštriti umeće i daje novu snagu. Ulivati hrabrost i jača izdržljivost, činite sposobnijim i samouverenijim. I tako svaka ti je prepreka ratni drug, prinuđujući te da postaneš bolji ili da odustaneš. Svaki neuspeh samo je nova prilika da kreneš dalje.
Odvrati od neuspeha lice, izbegava ih i odbacit ćeš i svoju budućnost. Mladić klimnu glavom u znak saglasnosti i zausti da nešto kaže, ali ga starac pokretom ruke ućutka. Povrh svega, priklanjaš se najsamotnijem zanimanju na svetu. Čak se i najprezreniji sakupljači poreza vraćaju s mira i dana svojim kućama. Čak i rimske legije imaju kasarne koje nazivaju domom. Ali ti ćeš dočekati mnogi zalaske sunca daleko od svojih prijatelja i od svojih voljenih. Ništa sa takvom silinom ne može u čoveku pobuditi osjećanje usamljenosti, kao kad u tmini prođe pokraj neke kuće i ugleda pri svetlu lampe u njoj, kako neka porodica lomi svoj večernji hleb. U takvim časovima samotnosti suočit ćeš se sa najvećim iskušenjima, nastavi Patros. U najvećoj meri od toga kako ćeš se sa tim iskušenjima suočiti, zavisit će ti karijera. Neobično je i zastrašujuće osjećanje naći se sam na putu samo sa svojom životinjom. Često, iako privremeno, zaboravljamo na ono što stoji pred nama i čemu težimo, postajući poput dece koja čeznu za bezbednošću i ljubavlju. I ono što smo uzeli kao nadoknadu za sve to okončalo je karijere mnogih, uključujući tu i hiljade onih pred kojima su stajali veliki izgledi u umeću trgovanja. Povrh svega neće biti nikog da ti se podrugne ili da te uteši kada ništa ne prodaš. Nikoga osim onih koji teže da te odve od tvoje kese s novcem. Biću obazriv i vodit ću računa o vašim upozorenjima. Pa onda da počnemo. Za sada nema više saveta. Stojiš predamnom kao zelena smokva. Sve dok se smokva ne rasprsne, ne možemo je ni nazvati smokvom, kao što se ni ti, sve dok se ne izložiš znanju i ne stekneš iskustvo, ne možeš zvati trgovcem. Kada ću započeti? Kad svane javit ćeš se Silviju, tamo kod tovara, i on će ti na tvoj trošak izdati jednu od naših najskupocenijih bešavnih haljina. Načinjena je od kozje dlake i u stanju je da podnese i najteže kiše i obojena je crvenom bojom iz korena broća, tako da ne može izbledeti. U porubu s unutrašnje strane naći ćeš ušivenu jednu malu zvezdu. To je oznaka Tole, čiji esnaf pravi najbolje tkanine na čitavom svetu. Pored zvezde nalazi se i moja oznaka, kružić ucrtan u kvadrat. Obe te oznake uživaju najveće poštovanje u čitavoj zemlji i do sada smo prodali bezbroj hiljada takve odeće. Toliko sam trgovao sa Jevrejima da mi je danas poznat samo njihov naziv za takve haljine. Oni ih nazivaju abejah. Uzmi tu haljinu i jednu mazgu i u sam osvit kreni u Vitlajem, selo kroz koje je naš karavan prošao pre no što je stigao ovamo. Nijedan od naših trgovaca nikada nije bio tamo. Smatrali su to traćenjem vremena, budući da su ljudi tamo veoma siromašni. Pa ipak pre mnogo godina tamošnjim pastirima prodao sam na stotine tih haljina. Ostani u Vitlajemu sve dok ne prodaš haljinu. Hafid samo klimnu glavom, uzalud nastojeći da prikrije svoju radost. A po koju cenu, gospodaru, da prodam haljinu? Zadužit ću te u svojim knjigama za 1 srebrni dinar i kada se vratiš, razdužit ćeš mi se za tu svotu. Sve što ti pretekne, tvoja je zarada, te imajući to u vidu, sam odredi cenu haljine. Možeš se uputiti na tržnicu koja se nalazi kraj južnog ulaza u gradić, a možeš ići i od kuće do kuće, kojih, kako mi se čini, ima više od 1000. Šta veliš? Valjda ne bi trebalo da bude teško prodati tamo 1 haljinu. Hafid ponovo zaklima glavom, ali su mu misli već bile u sadašnjem danu. Patros nežno položi ruku na mladićevo rame. Nikoga neću unajmiti na tvoje mesto, sve dok se ne vratiš. Ukoliko ustanovim da nisi za zanimanje koje si odabrao, shvatit ću kako to treba i nećeš imati nikakvog razloga da veruješ da si zapao u nemilost. Nikad se nemoj stideti ukoliko si nešto pokušao i doživeo neuspeh, jer neuspeh nikada nisu doživjeli samo oni koji nikada nisu ni pokušali. Po povratku temeljito ćemo porazgovarati o iskustvima koja si stekao i tek potom ću odlučiti hoću li ti pomoći da ostvariš te tvoje dalekosežne snove. Hafid se nakloni i krenu da izađe, ali starac još ne beše završio. Sine, postoji preporuka koju ne smeš zaboraviti pri otpočinjanju novog života. Ima je uvek na umu i tako ćeš moći da prevaziđeš na izgled nesavladive prepreke sa kojima ćeš se sigurno suočiti, baš kao i svi ljudi od ambicije. Hafid je čekao. Da, gospodine.
Osjećanje neuspeha neće nikad ovladati tobom ukoliko ti je odlučnost da uspeš dovoljno snažna. Patros pristupi mladiću. Da li shvataš puno značenje mojih reči? Da, gospodine. U tom slučaju ponovi ih. Osjećanje neuspeha neće nikad ovladati mnome ukoliko mi je odlučnost da uspem dovoljno snažna.